i Ukrajina rat, najnovije vesti. U emisiji ukrajinske televizije je rečeno da je Rusiji navodno ostalo 30% raketa iz arsenala i da su ruske snage već počele da ispaljuju svoju rezervu. Međutim, stručnjak za avijaciju se nije složio sa takvom konstatacijom. Oni nastavljaju serijsku proizvodnju, a prema rečima pana Skibičkog, predstavniku glavne obaveštajne uprave, Rusi su u stanju da proizvedu do 30 raketa KH-101 i 15 do 20 raketa morskih kalibar mesečno. Zbog toga verujem da će se garantiranje nastaviti do samog kraja rata, izjavio Romanenko. On je ukazao na izuzetnu važnost isporuke američkih PVO sistema Patriot. Ako Rusi nabave iranske balističke rakete, bit ćemo u velikom problemu. Patriot je jedini sistem koji manje više je efikasan protiv takvih projektila, a Rusi, iako im je ostalo nekoliko Iskandera, ipak nastavljaju sa napadima. Dakle, postoji opasnost za uništenje raketama naših posebno važnih objekata, koje trenutno ne možemo da oborimo bez Patriota, rekao je Romanenko. Zbog toga smatram da bi nam za efikasnu odbranu Ukrajine ne treba jedan Patriot, već bar desetak ovih kompleksa. I onda možemo reći da će glavni nervni centri naše države biti zaštićeni, zaključuje ukrajinski stručnjak za avijaciju.